Hallo? Molim, molim. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste dali oglas u novinama? Jesam. A povodom da su vam potrebni ozbiljni saradnici koji imaju veze sa Turskom? Apsolutno. Dobro. Evo ovako, radi se o menadžerskom poslu u inostranoj kompaniji koja radi u 37 zemalja sveta. Preparati su vezani za dodatke ljudskoj ishrani široke namene. Ima ih nekde oko stotinak i mnogi su jedinstveni na našem, a Boga mi na svetskom tržištu. I za nas s kvalitetom u svijetu stoji Food and Drug Administration, to je vrhunska administracija za kontrolu kvaliteta hrane i lekova. A kod nas je to Vojno-medicinska akademija. Znači, zato smo ozbiljna kompanija i tražimo ozbiljne saradnike na duže vreme. E sad, zašto Turska? Zato što smo u Turskoj otvorili nedavno predstavništvo. Ne treba da vam pričam, Turska je ogromna zemlja i to je praktično što se ovog posla tiče i zarada za onog ko želi da radi, za onog ko se prepozna u ovome, bukvalno obećana zemlja. Dobro. To lijepo zvuči. Ja imam neke, što se kaže, konekcije, neke veze tamo po Turskoj. Uglavnom nisu bile toliko bijele koliko bi bilo ovo što vi predlažete. Ja vidim da sad vi predlažete neke ovako prilično legalne, što se kaže, bijele te tokove, jel? Da, da, tako. Pa zato što su to do sad radile neke druge varijante, malo na sivo, na crno. To nije ta priča, u svakom slučaju, to nije ta priča. Aha. Mislim, shvatam da to vi ne bi. Vi bi na nivou, jel me čujete? Na nivou kompanije, na nivou kompanije bi vi to radili, to nije nešto na sivo, jeli? Nije, to je čist posao. Na bijelo, što se kaže, na bijelo, na račun, sve se ide račun, PDV, IMT. I može se dobro zaraditi. Ja, pa ne, pa to dobro zaraditi, a pretpostavljam. Odakle me zovete? Zovem iz Bosne. Iz Bosne, aha. Da li vam je Novi Pazar daleko? Jest. Jeste, jebi ga. Srcu nije, ali ovako jest. Mislim, dosta je daleko. Gore smo, ja sam ovamo, inače sam iz Brčkog, ali sad zovem ovam dole iz Federacije. Da. Pa imam ovaj mobilni odavde, znate, pa odavde iz Srbije, pa zovem, koristim. Roaming, što kaže. Ništa, vidite ovako, ako imate e-mail adresu, pošaljite mi SMS porukom na ovaj moj broj, ja ću vam poslati o čemu se radi, pa vi ako se prepoznate, ćemo se naći. Suđuk@yahoo.com. Pošaljite mi SMS porukom. A ja, može. Tako mi je sigurnije. Suđuk je sa S-U-D-Z-E-K. Ne mogu sad da piše. Dobro, Suđuk. Ali to kažem, to je... Dobro. A kažite mi, vi ste kompanija koja radi sa 37 zemalja, jeli? Tako je. Turska je samo jedna od tih. Samo jedna od tih 37, apsolutno. Dobro. U Evropi radimo u skoro svim zemljama. Kad ste rekli nutricionisti i to, mislim... Tako je, baš tako. Jesam dobro rekao? Odlično ste rekao. Zato što sa Turskom ja imam nekakva iskustva, znate, ali nema tu neke mnogo, ne vodi se tu računa o hrani previše, znate. Pa znate, ja mislim da može i uvek može, jer to je... preventiva zdravlja, znate. Ma znam ja to, ali... Uvijek ima onih koji misli o tome. Jes, ali... To milijana ljudi, neki jedan procenat misli o tome, pa je to jako mnogo, znači. Je, što kažete, jer Turska je veliki, je jedan procenat, pogledan. To ima... Ogroman. Ima insana, nego, kažem, ja sam radio nešto s Ratkom iz Turske, znate. Da. Zato sam i Suđukom, ako znate šta je Suđuk. No, ako da ne znam. I volite, verovatno, da jede. Ja i ja, vrlo. Suđu kratluk i ostale te lijepe kafa neka po sistemu, na turska kafa. Radi se o jednoj multilever varijanti od to što sam ja radio sa ovom ekipom. Međutim, iskreno da budemo, onako da vam potpuno iskreno kažem u ovoj fazi nekog dogovora. Pohapsiš tu ekipu. Pa ne, zato kažem, to je nešto bilo na sivo. Ja nisam to odobravao ni onda, znate. Da. Ja nisam iz te priče, ja sam, hvala Bogu, bijeo. Bijeli sam ja, ostao tu, oni su nešto tu muntal radili. Ja zato nisam bio, ja tražem ozbiljnu firmu s kojom bi se moglo to raditi. Znači, što se tiče hrane, Suđuk Ratluk,
ima i polu gotovih proizvoda, ova, kako zove, sarma. Aha. Sarma, frozen sarma, razumete? Znam, probao sam njihovu sarmu, onu malu kao prsti, ono je super. Malu, malu, suđuk sarma tako zvana. Znam, znam, to je. I imate, imate ovaj lokume, one, ako znate šta je lokum. Rahat lokum. Ne rahat lokum, nego lokum, no samo lokum. Rahat lokum je, rahat je što kaže ono kad ti je lijepo, pa ti je to rahat. Jel se li kaže rahat? To je kad si lijepo. A lokum je jedna vrsta kolačića. Jedna vrsta kolačića od tijesta i ona se prži kao, što bi rekli vi, uštipak. Da, da, da. Ali mini. I to se prži na ulju, znate, na masti, ali mi to ne bi, pa nego na ulju pržni i polu se isprži, stavi i popakuje u samolepljujuću foliju i bit će pravo tamo turska, znate, to se radi, to se puno jede i to se puno, nije neki nutricionizam, nije neka zdrava ishrana, nije to što vi radite, ali ne znam, jeste li za to? Pa dobro, to je u redu, ali nije to to, vidite, pošaljite mi vi samo e-mail adresu. Suđuk@yahoo.com Suđuk@yahoo.com @yahoo.com Ok, važi, važi. Pa vi ovaj... Pa ćemo se onda čuti ukoliko vas zainteresuje, pa ćemo ovako uspostaviti saradnju. Uspostaviti saradnju, da bome. Kažete, je li ima i neke, ima li tu neke, to se vjerojatno kamionima radi, radi se nekim transportnim, takvom organizovanim transportom. Ne, ne, kamionima, zato što je otvoreno predstavništvo tamo, veleprodaja je otvorena u Istanbulu. Aha. U Istanbulu je otvorena veleprodaja. U Istanbulu na Bosforu, ja. To je lijepo. Ne, mislio sam zbog nekih pantalona, ne znam da li znate, tekstilna roba. Tekstilna roba, pamuk. Znate o čemu pričam? Orhan Pamuk, tako. Da. Važi, čućemo se onda, ja ću vam poslati suđuk@yahoo.com suđuk@yahoo.com Dobro. Suljo. Suljo, Suljo, dobro, ja sam, oj, hvala. Suljo, prijatno, uzdravlje. Uzdravlje.